Ovo je neverovatno, zaista prvo što moram da kažem se da se zahvalim mojim neverovatnim navijačima. Ne znam, ovo je fenomenalno osjećaj, zaista evo godinu danas smo radili, ja sam tu malo manje, ali zasluženo smo uzeli titulu, dokazali smo najbolji i to je to. Svakako imamo još jednu utakmicu sa Novim Sadom, gledat ćemo i da to odradimo kako smo sve do sad i to je to. Igrao sam pred 70.000 za reprezentaciju, ne znam, ovo je neverovatno, ovo je zaista, zahvalio bi se svima ovako navijanje, ovo bi svakom profesionalnom fudbaleru doživio da dođe u Zvezdu i da vidi i tek će onda da zna kakav je ovo klub i kakvi su navijači.